Dobroveče i dobrodošli u podcast Tanin kod. Večeras planiram da otkrivamo tajne dugovečnosti i zdravijeg života. Imam sjajnog sagovornika na tu temu, ali najprije ću vas zamoliti da pritisnete crveno dugme u donjem desnom uglu i malo zvono pored njega kako biste dobijali informacije o novim epizodama Taninog koda. Moj gost je profesor Momčilo Matić, nutricionista, autor brojnih knjiga i jedne koja se meni posebno dopala. Hrana koja ubija, hrana koja leči. Profesore, dobrodošli u Tanin kod. Da li se hrana podcenjuje ili precenjuje? Hvala najprej na pozivu. Dakle, hrana niti se precenjuje, niti se podcenjuje. Jednostavno, moramo voditi računa koji izbor hrane uzimamo i konzumiramo i to je ključno u svemu tome. Neko podcenjuje ovu zdravu hranu, kako je nazivaju, a neko opet kaže možemo sve jesti, nije problem nikakav. Važno je nešto drugo, a to je kako se osjećamo i sve ostalo što je, pripada zdravim stilovima života. Ima tu istine, jer možemo jesti najbolju hranu, ali ako se osjećamo loše ili smo stalno u nekim emocionalnom disbalansu, onda nam ne vredi ništa od te najbolje hrane. Iz tog razloga hrana ima izuzetno svog uticaja na naše zdravlje i na naše raspoloženje i emocije i sve ostalo, ali u svakom slučaju moramo ipak voditi računa koja je to hrana koja je za nas, koja je za čoveka baš dobar izbor. Šta je važno? Šta je važno da čovek sadašnjice zna o hrani, da ima na umu kada bira kako će da se hrani, kako da živi, da li, kakve dnevne rutine da ima? Pa, važno je da ipak uzimamo ono što je ključno u svemu tome, raznovrsnu hranu. Znači, moramo imati na raspolaganju veliki broj namirnica, to je ta raznovrsna hrana. Ja pratim neke studije i vidim da na nekim, da kažem, svetskim meridijanima se uzima puno tih različitih namirnica, ali na našim prostorima vrti se negde 40-50 namirnica koje su praktično iste. To ne zadovoljava u potpunosti potrebe našeg organizma, odnosno naših ćelija. A opet, recimo, imamo jedno istraživanje koje govori da je u Nigeriji, recimo, pleme Hadža ima 600 namirnica, pa to je 10 puta više. Pa oni stvarno na raspolaganju imaju ogroman broj namirnica koje su raznovrsne i koje će ući u ćelije i zadovoljiti ćeliju u punom iznosu. To je ta važna stvar. Znači, moramo prvo da uzimamo raznovrsnu hranu i da jedemo sve moguće. Ja nisam uopšte pristalica tih dijeta, tih izbacivanja ove ili one hrane. Znači, moramo uzimati i voće, i povrće, i žitarice, i orašaste plodove, i semenke, i proteine životinjskog porekla. Ali znači, nešto ipak ne, nikako. A, pa nešto ne. Šta je ne? Ne možemo da ne uzimamo previše alkohola, da ne uzimamo previše kofeinskih napitaka, da ne uzimamo gaziranih napitaka uopšte, ne previše, nego ni malo, da ne uzimamo puno rafinisanih šećera i rafinisanih ulja. Znači, to je hrana koju bih ja a priori odbacio. A neko ko je zaljubljen u čokoladu s lešnikom kao ja? Pa može to, ali ne treba preterivati. Možda je bolji izbor da bude to čokolada sa više, znači, te supstance glavne, a kakao, a manje šećera. Jer u običnoj mlečnoj čokoladi imamo negde pola šećera, 50% šećera, rafinisanog belog šećera. A on je pravi ubica. Šećer je sada proglašen kao najvećim zavisnikom, zapravo, da najviše stvara zavisnost kod ljudi, pa čak više nego neki opijati koje uzimaju ljudi. Znači, vidimo da je šećer veliki problem, jer on stvara zapravo procese kisele u organizmu, znači reakcije, koje kradu naše minerale, vitamin B, posebno B grupe, koji učestvuju u razlaganju ugljenih hidrata. Iz tog razloga, znači, šećere bi trebali stvarno eliminisati na najmanju moguću meru. Ono što sam ja, kada sam pohađala kurs zdrave ishrane i nutricionizma kod vas, zapamtila, to je ona rečenica
koja je vezana za mlijeko i da je jedino normalno da odojče koristi mlijeko svoje majke, da sve to kasnije nije nešto što bi trebalo praktikovati. Pa tako je, ti si bila dobar student kod mene u školi nutricionizma i za svaku pohvalu. Prvo, veliko interesovanje je bilo za ishranu i zdrave stilove života koje ja i predajem, ali tačno je to. Znači, ja govorim uvek o ovom mlijeku koje mi sada pijemo, ali najpre mislim na kravlje mlijeko. Jer to mlijeko je sada stvarno postalo problematično u nekoj meri. Sve više studija govori da ti proteini iz mlijeka ne mogu da se svare do kraja. Jer mi prosto se teško vare u želucu, posebno kod dece i kod starih osoba. S obzirom da je digestivni sistem dosta, da kažem, kod dece nije sazreo, a kod odraslih je u opadanju. Znači, nema dovoljno enzima, nema dovoljno tih HCL-a, nema dovoljno, znači, tih supstanci koje razlažu proteine, u konkretnom slučaju na polipeptide, peptide i na aminokiseline. I mi retko kad dobijemo iz tih proteina i mlijeka, retko kad dobijemo aminokiseline, koje su gradivni materijali koji ulaze i izgrađuju naše ćelije, izgrađuju naša tkiva. Ali šta dobijemo? Ako nesvareni proteini uđu u naše tanko crevo i već se tu nalaze, oni prave oštećenja na nivou zidova tankog creva i stvaraju, mogu, kažem, ne kažem uvek, ali mogu stvoriti sindrom propustivih creva, da oštete te enterocite koji se nalaze u zidovima naših creva, tankog creva. Kako se to manifestuje? Kakve probleme onda ljudi imaju? Da, manifestuje se kroz materijale koji mogu, kad se oštete ti enterociti, odnosno kad se oni smanje, povećava se taj sindrom propustivih creva i ulazi sve i svašta u naše telo. Kada je u pitanju protein iz mlijeka, kao što je taj kazein, on prelazi u druge oblike, kazomorfin, alfa kazein, beta kazein i tako dalje, i on prosto iritira naše imune ćelije. Mi imamo u zidovima naših creva, imamo neke M ćelije, koje odmah čim uđe neka strana substanca, one daju informaciju našim T limfocitima i B limfocita da proizvode antitela, ne bili uništili te strane substance. Ako je ta koncentracija strane substance dosta visoka, proizvešće se velika koncentracija antitela. A opet, neki proteini, kao što je taj kazein, mogu ličiti na naše proteine, na našim nekim tkivima, kao što su beta ćelije pankreasa, i da, recimo, naša antitela gađaju beta ćelije pankreasa, i naučno je dokazano da dijabetes tipa 1 može biti jedan od razloga i kravlje mlijeko, to ima, kažem, puno studija na koji se ja pozivam, tako da, eto, recimo, može to biti, a mi ne znamo sad i druge autoimune bolesti da li mogu biti, da li mogu nastati od opet neki proteina koji nisu dobro svareni. Sad govorimo o mlijeku. Mnogi ljudi kafu razblažuju sa mlijekom. Pa to je još jedan, još gori jedan zabluda. Postupak, tako je. Recimo, tada se stvaraju neki precipitati u želucu koje želudac ne zna šta će se njima. To je još gora kombinacija. Znači, kafa isto nije nešto poželjna, posebno u želucu. Zato što kafa, zapravo kofein i uopšte kafa, stvaraju te kisele reakcije u želucu, mogu da oštete su okružu želuca i otežavaju isto tako varenje. Znači, ta kombinacija nije dobra. Tako da, već ako pijemo, da ne pijemo sa mlijekom. A kafa bez kofeina? Pa ja sad nisam isključiv protivnik kafe, mada je kafa isto jedan od stimulansa našeg nervnog sistema. Ona zapravo stimuliše nukleus akumbens u našem mozgu, gde se proizvode ti beta endorfini, ti endorfini koji daju najveće zadovoljstvo u našem organizmu, i od tu se mi osjećamo lepo i prijatno. To je zapravo, hajde kažemo, nagrada, dopaminska nagrada koju dobijemo kao posljedica nekih stimulansa, kao što je kofein iz kafe, kao što je teobromin iz čokolade, teofilin iz čajeva i tako dalje. Znači, ali to je sve veštačka, da kažem, stimulacija. Nije to naša prirodna stimulacija koju mi možemo dobiti iz naših emocija lepih, naših osjećanja, naše fizičke aktivnosti, recimo pokreta, kretanja, zatim dobrog spavanja i tako dalje. Znači, ali kad smo već kod tih zabluda, zato sam rekla to kafa bez kofeina, Coca-Cola bez šećera. Tako je, sve su to, jer mi imamo tu nešto drugo što se dodaje, a to su ti, da kažem, aditivi.
zaslađivači, aspartam, acesulfan, kalijum, zatim ciklamati, sorbitoli i tako dalje. Svi oni, ti aditivi koji se dodaju u hranu, rade se istraživanja po pitanju aditiva na principu jednog aditiva. I onda vidimo da je on kao u granicama normale. Ok, ali šta se dešava ako mi danas unesemo 20 aditiva iz razne vrsta hrana? Pa vidimo samo u hlebu, recimo koliko imamo aditiva, 4-5. Pa onda imamo aditive u gaziranim napicima, pa u sokovima, pa nema gde da ih nema u nekim namirnicama koje se industrijski prerađuju, pa sve imaju aditive. I kad pitam, kada sve to znamo, da li je uopšte moguće zdravo se hraniti? Čovjek, današnji savremen čovjek koji mnogo vremena provodi u saobraćaju da bi došao do svog radnog mesta, pa tamo radi od 9 do 5 ili do 6, ima tu jednu pauzu za ručak, dođe kući mrtav, umoran, opet je proveo 45 minuta, sat vremena dok ne dođe kući. Kada da spremi zdravu hranu, kako da obezbedi zdravije namirnice, organske namirnice? Da li je moguće zdravo se hraniti? Pa potpuno si u pravu, slažem se, ali moramo razmišljati o nečemu drugom. A šta nam je prioritet u životu? Da li je da budemo zdravi i da što duže budemo sposobni i da radimo na poslu i da što duže živimo u smislu pravog života, ne da životarimo pa da pijemo hrpu lekova, pune kese i džačiće nekih lekova, ili ćemo da stvarno dok živimo imamo zdrav život. To je ta važna stvar o kojoj treba da razmišljamo. Znači odluka. Odluka, tako je. Pa mi treba znači da provedemo vreme da pripremamo hranu, da ipak vodimo računa o tome šta ćemo pojesti. Najbolje je da mi to radimo u domaćim nekim ustanovama, pripremamo hranu pa da ponesemo. Sve je to tako. I onda sipamo ono vitalovo ulje pa na njemu ispržimo šta smo onda uradili. Pa vitalovo ulje nije dobro, rekao sam malo pre da rafinisana. Kakav je njegov hemijski sastav? Pa rafinisana ulja su potencijalno kancerogena, tu nema dileme. I to opet sam zapamtila od vas da je to isti hemijski sastav kao plastika. Pa nije baš tako, tu ima nekih molekula koje su slične, ne bih se složio sa tim, ali ima, kažem, to. Zašto? Zato što kada se to ulje ponovo izlaže visokim temperaturama kao što se pre toga izlagalo, onda nastaju te potencijalno, kažem potencijalno, ne mora da znači, supstance kao što su benzopireni, akrilamidi, heterociklični ugljovodonici itd. Znači, to je to što je problem. Znači, mi ne treba da pržimo hranu na rafinisanim uljima. A ona stara, dobra svinjska mast? E pa upravo sam to teo da kažem. Znači, mi treba da pržimo hranu na domaćoj svinjskoj masti. Zašto? Zato što ona može da izdrži višu temperaturu, preko 250 stepeni, recimo domaća svinjska mast. Pa to je nekad tako bilo. Može malo slaninica. Ma kako ne? Pa to je odlično. Znači, i slaninica i ta domaća svinjska mast i još šta da može spržiti, kokosovo ulje. Jer su oni stabilna ulja. Znači, ne raspadaju se, ne pucaju te ugljenične veze. Jer kad pržimo recimo kafu, isto pucaju ugljenične veze i oslobađaju se ogromne koncentracije tih supstanci koje su štetne. To je isto i sa rafinisanim uljima. Margarini isto, neka izvine oni koji to proizvode, ali mislim, nema šta, nije to naša hrana. Naša hrana treba da bude hrana koju smo nekad jeli. Naša hrana treba da bude hrana iz okruženja u kome mi pripadamo. Ne možemo mi da uzimamo sada neke šljive iz Japana ili alge i tako dalje koje su dobre, ali za njih, a ne za nas. Ne možemo da uzmemo goji bobice ili čija semenke koje stižu iz Amerike, sa Ande i tako dalje. Znači ono što se gaji na ovom podneblju. Mi nemamo enzima za tu hranu. Ali vratimo se na početak razgovora. Rekli ste da se kod nas jako malo namirnica suštinski koristi. Tako je. Zašto? Gde smo to pogrešili? Pa grešimo zato što uzmamo najviše po prodavnicama tu prerađenu industrijsku hranu. Tu je problem. Mi najmanje jedemo tu prirodnu hranu. Znači iz bašte, iz domaće proizvodnje, dobro si rekla, organska hrana jeste skupa, ali ne moramo mi da pojedemo sada 5 šargarepa. Poješćemo jednu koja je organska, ali znamo da je ipak bolja. Sad neko kaže nije to ništa organsko, kao nije istina. Pa bolja je.
Bar se vodi računa o gajanju tih namenica i imaju, postoje uslovi za to, postoje zakoni koji moraju da se pridržavaju ti ljudi koji proizvode organsku hranu. A ima li kod nas uslova za organsku proizvodnju? Pa ima, kako nam je zemljište? Da li ima nezagađenog zemljišta? Pa svud je zemljište zagađeno, mislim, u celom svetu, tu nema dileme. Ali vodi se bar računa da se ne stavlja puno tih pesticide, da se uopšte ne stavljaju pesticidi. Znači mora da se vodi računa šta se to ubacuje u to zemljište, kako se proizvodnja obavlja, kako raste ta biljka i tako dalje. Znači, to se vodi računa o tome. I sigurno je prednost organske hrane u odnosu na ovu konvencionalnu hranu koja se proizvodi. Znači, čim je nešto čovekova ruka preradila, odmah možemo reći da to nije pravi proizvod za naše zdravlje. Zašto? Zato što čovek je odavno voleo da ubere biljku, da je uzme iz prirode, i to je najbolje leglo, i mi imamo gene za takvu hranu. Ako je preradimo, već naša genetika dolazi pod udar. Naši geni ne mogu to da prihvate i onda dolazi do određenih mutacija, ne kažem uvek, ali može doći, posebno u dugotrajnoj upotrebi tih namirnica koje su industrijski proizvedene. Otud moje mišljenje je da treba što manje koristiti namirnice koje su industrijski proizvedene. Znači, kada je meso u pitanju? Lepo upakovane i tako dalje. Kad je meso u pitanju, opet bi trebali da uzimamo, znači, meso iz domaće proizvodnje. Ili tu imamo puno problema da se životinje hrane lošom hranom, dodaju se hormoni u nekim slučajima, dodaju se razne druge supstance, antibiotici i tako dalje u nekim slučajima, i to nije opet najbolji izbor. Znači, ali ako gajimo domaće životinje na pravi način, kažem, nemam ništa protiv proteina životinjskog porekla, ali da to bude što čistije meso. Ima sada i organska piletina i organska junetina, pa čak mislim da i svinjsko meso postoji, čuretina je odličan izbor. Znači, to moramo voditi računa. Pojedimo manje hrane, ali da ona bude kvalitetna. Treba da nas interesuje kvalitet, kao i u životu druge stvari. Znači, imamo li kvalitet ili ćemo razmišljati o kvantitetu? Hoćemo li se zadovoljiti trenutno nečim ili ćemo razmišljati kako je to zadovoljstvo na duže staze? Ne treba da posežemo za tim da kažemo, e, sad ću se zadovoljiti, bit će mi lepo, ok, izučit će se ti endorfini koji će da naprave zadovoljstvo. Ali u nekoj na duži period nije dobro, znači moramo ipak da razmišljamo kako će to da ide u dužem vremenskom periodu i da što manje uzmemo lošu hranu, ne bi li napravili što manju akumulaciju u našem organizmu koja će kad tad isplivati. Ja sam jedno bio na nekoj televiziji, mislim da je bio Happy, pa negde govorio sam oko 40. godina kako se pali crvena lampica kod ljudi. Pa pali se zato što smo mi napravili ogromnu akumulaciju ako smo se loše hranili do tih 40. godina. I onda počinje eksplozija te akumulacije. Ali nikad nije kasno da... Nikad nije kasno, tako je. To je tačno, znači i u 70. i u 80. godinama. Ja imam jednu ženu koja mi se javila pre jednu godinu dana, imala je negde oko 88 godina. 88? Tako je, 88. I kaže, ja želim da živim još bar 10 godina. Rekao, živećete prvo ako želite to. Znači, to je jako važno. Kako poruku šaljamo našem umu i našem telu? On će se potruditi, telo će se potruditi da izvrši tu našu misao i te naše reči da sprovede u delo. I ja sam rekao, kaže, šta je možda najbolje, ja znam da jedem to, jedem prirodno, jedem domaće, ima li još šta da može da to popravi, imam neke mane koje uzimam, ali da li mogu da promenim to? I ja sam rekao, može, kako ne? Ta osoba je i dalje živa i mislim da ima skoro 96-7 godina. Recimo, čak ima i u knjizi jedno, ja sam stavio osobe koje su prešle 90. godine, kako su živele u jednoj mojoj knjizi Geni, emocije, ishrana. Tako da možemo, znači nikad nije kasno da promenimo nešto i da popravimo naš život u smislu ishrane, kretanja, spavanja, fizičke aktivnosti i emocionalnog balansa. Znači, koliko kretanja dnevno, koliko obroka, među obroka, hajmo neki konkretan savjet pa, da dam ljudima. Tri obroka. Tu nema to. Ja zaista mislim, nekako ljudi ne prate savremene studije, savremene naučne studije, ne to što se preporučuje, nego ima li nešto smisla ili nema smisla.
Ako uzimamo ove obroke kako se preporučuje u nekim, da kažem, neko preporučuje to, pet obroka dnevno, pa to je meni malo i smešno dođe. Znači, doručak, ručak, večera, između obroka opet užina jedna, užina druga, pa to čak ni deca ne treba da rade. Zato što mi onda non stop ćemo nešto da grickamo, da jedemo. Zbunjujemo metabolizam. A ne da zbunjujemo, nego da, zbunjujemo, tačno, ali mi pravimo problem. Insulin, kad god uđe hrana, insulin se aktivira. Pa treba da oslobodimo te beta ćelije pankresa da ne luče non stop insulin. Onda enzimi se uvek aktiviraju. Kiselina se aktivira u želucu u zavisnosti od hrane koja ulazi u naš želudac. Znači, hormoni se aktiviraju. Znači, mi ćemo ceo dan, ako jedemo pet obroka, zaposliti naš organizam na trošenje energije. Evo, ja sam napisao tu knjigu Kako telo dobije i gubi energiju. Potrošit ćemo svoju energiju na varenje hrane, na taj metabolizam, a nećemo imati dovoljne energije za koncentraciju, za naš mozak i za druge vitalne organe kao što su jetra, bubrezi, srce i tako dalje. Znači, vi ste za ono što i doktorka Giffing preporučuje, tri obroka dnevno sa razmakom od 4,5 do 5 sati. Pa, ako tako preporučuje, ja se potpuno slažem. Znači, doručak i pauza. Moramo, ne možemo ubaciti u želudac novu hranu. To je logično što kažu ljudi. Kada jesti voće? I tu se greši često. Pa, voće se jede uvek pre jela, nikad posle jela. Imamo veliki problem ako jedemo voće ili slatkiše posle jela, što se često čini, pa evo po restoranima tako nude. Verovatno ne znaju. Ti kuvari koji oni se obučavaju, ja ne znam kako. Ali, zašto? Ako jedemo voće posle proteinskog obroka, recimo mesa ili nekog proteina, drugog jaja ili bilo šta drugo, onda prosto to voće ne može da prođe. Ono se malo i vari u želucu. Nema šta da traži voće u želucu, jer kiselina se i ne odlučuje mnogo kad uđe voće. Znači, kiselina se, sona kiselina ili HCL se najviše izlučuje kad je protein u pitanju. Meso, jaja i mleko i mlečni proizvodi. Znači, kad to uđe, tad je jaka kiselina. A kiselina nema mnogo uticaja na voće. I mi sad kad smo uneli to posle toga, mi smo blokirali prvo varenje proteina u najvećoj meri, a zatim ne može da prođe voće, odnosno ugljeni hidrati, dalje, jer su blokirani u želucu od ovih proteina. Uneli smo ih posle toga. Šta se dešava? Dolazi do fermentacije ugljenih hidrata, fermentacija znači ili vrenje, koje stvara sirčetnu kiselinu i alkohol i evo gorušice. Evo hiperaciditeta ili gorušica, kako se zove u narodu. Znači, kada piti vodu? Pa, piti vodu ne treba tada, nego vodu treba piti pre jela. Ako pijemo vodu pre jela, onda mi ćemo snabdjeti naše vitalne organe, jetru, bubrege, creva i sve ostalo i mozak vodom. I onda će oni lako primiti, jer voda je najveći transporter svih hranjivih sastojaka u našem telu. Kada uđe hrana posle vode, onda će ona biti dobro transportovana. To je jedno. Drugo, kada pijemo vodu za vreme jela, mi razređujemo enzime, razređujemo HCL, hlorovodoničnu kiselinu, razređujemo neke hormone, recimo koji se nalaze isto, koji su uključeni tu. I ako to radimo, onda će varenje postati loše. Ključ dobrog zdravlja i dobrog snabdevanja naših ćelija je dobro varenje hrane, odnosno pravilno varenje hrane. Neometanje, bar neometanje. Znači da se putevi svi koji se odvijaju, počev od usta, preko želuca, 12-stopalačnog creva, tankog creva i debelog creva, da se odvijaju na pravilan način, da ti transportni putevi budu prohodni, da stiže ono iz hrane, glukoza, aminokiseline i esencijalne masne kiseline, vitamini i minerali. Da to stigne do ćelija. Ako to nije blokirano, onda će naša ćelija pevati pesmu i bit će zadovoljna i imaće dobre vibracije. Jer mi ako ne dovedemo dovoljno tih hranjivih sastojaka u našu ćeliju, onda ona počinje da drugačije radi. Vibracije pravi druga. Nema električne impulse, nema informaciju dobru. I počinje da degeneriše i ono što je najgore, neće da sarađuje dobro sa susednim ćelijama, kao u komšiluku kad komšije ne pričaju. Nego se svađaju, ćute jedan do drugog, ne, ćelija ne može da radi sama, ona radi sama, ali uvek sarađuju sve naše ćelije. I to treba omogućiti našim ćelijama, da sarađuju, da dobiju dobru informaciju i da imaju hranjive sastojke koji će da je održe i da je razvijaju u punom smislu i izgrađuju na pravi način. I ako sam ja dobro zapamtila, vrlo je važno to hidriranje organizma i nešto mi se čini da ste baš vi pričali o tome da označaju te prve čaše vode jutarnje, da najveći broj srčanih problema, moždanih udara, infarkta se dešava rano ujutru, baš zbog nedostatka. Pa eto, odlično se, dobro se sećaš, sve si tamo učila dobro. Pa evo zašto, kada mi uzmemo ujutru čašu tople vode,
onda mi prosto hidriramo naše telo, kao što smo malo pre rekli, znači čim prvo uđe voda, ona brzo ide, ali bez ičega, ne treba limun. Ja, ljudi kažu, e pa može limun, ne može. Samo čista voda koja je topla. Zašto topla? Da se ne troši energija u želucu za zagrevanje vode ako je hladna. Onda voda brzo uradi, za neke 30 sekundi ulazi u naše 12 stopalačno crevo, ulazi u pankreas, jetru, bubrege, ide u ide u cirkulaciju, a onda ide u mozak i mozak dobija vodu i kiseonik iz vode, jel tako? A onda, kako bi mi drugačije nešto uradili, popili kafu recimo, onda bi izbacili to malo vode, pošto je kofein diuretik, on izbaci ono malo vode što ima u organizmu već u toku noća, a ne pijemo vodu, znači ujutro je telo praktično dehidriralo. I šta se dešava ako popijemo, znači kafu primjera radi, kofein, on izbaci vodu i onda telo dehidrira. Onda se viskoznost krvi podiže na visok nivo, holesterol se podiže, kortizol već ide kao hormon stresa, podiže se, on sužava krvne sudove, ide insulin gore. Znači sve nam ide nagore i sužava krvne sudove. Pokreće, mogu pokrenuti, znači ide pritisak gore, mogu se pokrenuti određene mase koje se nalaze, neki plakovi u krvnim sudovima i tako dalje, i može biti jedan od razloga moždanog i srčanog udara. A upravo tu ima još jedan plazminogen 1, to je jedan protein koji je između 6 i pola 7 najaktivniji. On može da napravi moždani srčani udar jer on stvara povećanu gustoću krvi ili viskoznost krvi. Znači, ta čaša tople vode je dragocena, može da spase živote. Ja sam imao isto jednu koleginicu koja je završila, ona je doktorka u hitnoj pomoći u Crvenki i baš me zamolio da mi, pošto radi u hitnoj pomoći, koliko srčanih i moždanih udara se dešava u toku noći i ujutru. Najveći procenat se dešava u to vreme, to je klinički dokazano. Znači, najmanje što možemo za sebe tako da učinimo, to je ta čaša, prva dve tople vode. Japanci piju po 3-4 čaše tamo. I retko kad imaju oni te probleme. Ne samo zbog toga, nego i zbog drugih načina života, ali u principu retko kad imaju. Znači, čaša tople, dve čaše tople vode mogu da nas spasu nekih ozbiljnijih problema za naše zdravlje. I kada je preporučljivo bavljenje fizičkim aktivnostima? Šta je optimalno? Najoptimalnije je da fizičku aktivnost imamo u jutarnjim časovima, ne baš rano ujutro, nego negde oko 10, 11, ali ujutro kad ustanemo, bitno je da sami radimo neke vežbice, 10 minuta, nije to bitno, da radimo vežbice pokreta, kretanja, masažice, malo istezanje. Tako, istezanje je jako važno, zbog istezanje je bitno, generalno uvek to treba raditi zbog kapilarne mreže, jer kad se dovoljno istežemo, mi razvijemo kapilarnu mrežu, a kapilarna mreža je ključna za ubacivanje kiseonika i krajnjih sastojaka u naše ćelije, jer kapilari su odmah do ćelije. Ako oni nisu dobro razvijeni, ako je njihov broj mali, a istezanje odlično pomaže u tome, jer imamo to neki angiogenin koji se pokreće i aktivira sve te procese, znači to je odlično da mi razvijemo kapilarnu mrežu, znači kroz istezanje, kroz vežbanje, kratko, ne treba da se zamaramo, ne treba da se opterećujemo, ali tada je kortizol visok, pošto je kortizol visok, on traži energiju, traži neki pokret, traži neku aktivnost, treba da se probudimo. Znači uradimo to dok spavamo u krevetu, dok leškarimo u krevetu, pa možemo da se malo masiramo, da se trljamo, da malo pravimo pokrete nogama, rukama, da se istežemo, što kažeš, i tako dalje. I onda ćemo biti budni, a ne da ustajemo i da odmah se budemo u skafu. Znači neki biljni čaj, na primjer, to je moja rutina. Apsolutno, apsolutno. Pa onda to malo istezanje, pa doručak. Tako je, a onda vežbanje ostalo, nikad ne treba vežbati uveče. To je bitno da kažemo našim gledocima, da ne vežbaju uveče oko 10-11 sati, a često rade to posebno školska deca, zato što nisu slobodni prostori, ja to razumem, ali ipak, jer uveče pada nivo insulina, uveče raste hormon somatotropin koji ugrađuje aminokiseline. Znači, tada treba da omogućimo onim hormonima koji su takozvani noćni hormoni, da oni budu aktivni, a ovi dnevni hormoni, oni opadaju prirodno i mi na silu sada podižemo nivo kortizola ako radimo uveče vežbe. Znači, popodne, u toku dana i ne sa nekim punim želucom, ali ne ni da budemo gladni. Znači, jedan sat dnevno šetnje u granicama mogućnosti, kako, ko, koliko može, u zavisnosti od zdravstvenih poremećaja i tako dalje. Znači, moramo raditi vežbu, jedan sat šetnja, kretanje, trčanje, kako, ko kaže, može, ali obavezno, jer to postiče nivo cirkulacije krvi pod broj 1. A što, još šta mi je palo na pamet, oni ljudi koji su se profesionalno bavili sportom i podnosili su jake terete, izuzetne fizičke napore i sada ulaze u neke godine
da li je potrebno da snižavaju taj nivo aktivnosti ili da ga održavaju na istoj ravni? Najbolje da ga održavaju. Jer ne to, mogu, to sportsko srce. I tako je, ne mogu oni da rade sada iste vežbe u 25 godina i u 45 godina. Znači oni treba samo da nastave, jer jako je pogrešno je ako ne nastave da rade vežbanje, odjednom prekinu. I onda može to sportsko srce koje često može biti uvećano, posebno leva komora, znači ta hipertrofija leve komore obično bude kod sportista prisutna, zbog aktivnosti srca u toku vežbanja, ali ako to nastave da rade, onda će oni održati dobro zdravlje i bit će isto dugovečni, ali obično prestaju ili ne treniraju, ali kažemo granicama svojih mogućnosti. Otud vežbanje je jedno od najvažnijih stvari koje treba da uradimo pored hrane, pored spavanja, pored emocija. Vežbanje je ključ, kažem, moramo da se pokrenemo. Naša limfa nema srce da gura to, ali kada radimo, mišić pokreće limfu. Limfa sadrži limfocite i imune ćelije koje... Do koje životne dobe je bitno zadržati uvek te navike o fizičkoj aktivnosti? Uvek, ceo život dok smo da radimo te navike. I u 70, i u 80, kažem, u granicama mogućnosti. Nećemo mi sad trčati ne znam kojom razinom. Ali nivo unosa hrane bi trebalo smanjiti. Nivo unosa hrane, kako starimo, znači, kažem, opadaju enzimi, opadaju ti hormoni, opada slabi imunni sistem, slabi digestivni sistem, onda bi trebali da smanjimo hranu i iz drugog razloga, pa tada nemamo puna i krvne, kako starimo, ljudi 70-80 godina nemaju puno aktivnosti, ni umni, ni fizički, to obično su ljudi tada slobodni, opušteni i onda treba da jedu manje hrane, jer čovjek treba da prati i uzimanje hrane u zavisnosti od svojih aktivnosti. Ako ja danas radim neki fizički posao, pa treba pojedem više hrane, a ljudi uvijek jedu istu količinu hrane, bez obzira koliko su aktivni. A često ljudi kompenzuju nedostatak raspoloženja, u stvari loše raspoloženje unosom hrane. Pa tako je, to je navika. Znači mi ako smo danas neraspoloženi, mi ćemo posegnuti za onim namirnicama koje će da da nam podignu nivo dopamina i da omoguće zadovoljstvo, a to je u stvari jedna vrsta zavisnosti. Znači ne treba da pratimo emocije kad je u pitanju izbor hrane, nego treba da pratimo našu potrebu za uzimanjem hrane. Naravno, moramo da razmišljamo i da li našim emocijama odgovara određena hrana, to je posebna priča. Ali u principu, znači, moramo uzimati onoliko hrane koliko je potrebno da naša energija se ostvari posle uzimanja te hrane. Znači, samo da osluškujemo sebe. Tako, u zavisnosti od umnih i fizičkih aktivnosti. Mm-hmm. Ljudi obično kažu, vi ne radite ništa, vi što držite predavanja i tako dalje, a mi trošimo umne aktivnosti i trošimo energiju. Znači, tada treba da uzmemo hranu koja će da omoguće naše umne sposobnosti, našu koncentraciju i ono, ono što pričamo, da znamo šta pričamo, to je ta dobra koncentracija. A opet je hrana bitna i u tom slučaju. Kažete, hrana bi trebalo da prati emocije i sada ja imam plan da doživim 100. Odličan plan. I da budem jako zadovoljna i srećna i kako to da ispratim zdravim stilovima života. Pa evo kako, znači prvo da vodimo računa koliko jedemo i šta jedemo. Da imamo 3 obroka, da uveče ne jedemo puno hrane, da nam doručak bude najbolji obrok i najkvalitetniji i najobilniji, da ručak bude manji, između pauze da ne jedemo puno, možemo da jedemo voće pred neki obrok, da pijemo dovoljno tečnosti između obroka, da spavamo na vreme, znači da legnemo, negde ležemo u 11 sati, da spavamo 7-8 sati, dobrim snom, da omogućimo, znači, svim našim hormonima, ćelijama, popravci organizma u toku noći, faza dubokog sna, to je sad opet jedna cela priča o spavanju, koju sam pričao na puno mesta, znači spavanje dobro i kvalitetno, da imamo fizičke aktivnosti svaki dan. Ne možemo sada da kažemo 20 minuta dnevno, to je dovoljno, ili 3 puta po 20 minuta. Šta to znači? To ne znači ništa, zavaramo sami sebe. Svaki dan od 40 do 60 minuta. Da podignemo nivo naših emocija, da budemo, kao što si ti, uvek raspoloženi, nasmejani, zadovoljni, srećni, bez obzira kako je vreme i teško i loše, ali uvek nađemo nešto što će da nam da neko raspoloženje, družimo se sa ljudima na pravi način, volimo ljude, dajmo od sebe ono što je naše najbolje, dajmo od tog oksitocina, hormona, ljubavi drugima, dajmo svima ono što sebi želimo, dajmo i onim drugima i bit ćemo zadovoljni i srećni. To je taj recept za dug život, a i same reči koje upućujemo sebi, ja želim da živim, ja ću se potruditi, ja ću sve učiniti da živim zdravo do kraja svog života i da poštujem te zdrave stilove života. Veruj mi, to je mnogo bolje nego bilo šta drugo, nego lekari ne mogu da nas izleče u toj meri da nam poprave naše stanje. Mi smo pravi lekari za nas. Lekari nam samo
mogu pomoći ako imamo zdravstveni poremećaj. Ali ako mi ne vodimo računa o tome, ne vredi. Oni su pretrpani ljudima koji su bolesni upravo zato što ne vode računa o prevenciji, o tim preventivnim merama i o uzrocima nastanka bolesti. Znači, to treba da vodimo računa, pa ćemo imati bolje, manje opterećenja i u zdravstvu, više para za druge stvari. Moramo sami sebi biti najveći prijatelji. Tako je. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Priroda lekar leči, priroda leči, a lekar pomaže u lečenju. To je. Hvala vam, profesore. Hvala na pozivu. Evo, uvek se rado zadovoljstvo da pričam o ovako lepim temama. Ima još bezbroj tema o kojima možemo razgovarati. Hvala. Teško je uliti pamet u glavu onome koji nema volju, a još je teže uliti volju onom koji nema pameti. Mislimo o ovom što smo večeras čuli, trenirajmo svoju volju da usvojimo zdravije navike, jer nikad nije kasno da mi menjamo te životne navike i produžimo trajanje svojih ćelija. Za početak, važno je da to jako želimo. Živimo svoje želje i snove. Lepo večer vam želim.